Dobar dan, dobrodošli na moj kanal i dobrodošli u moju kuhinju. Kao što znate, vi se nalazite na kanalu Kuhinja Valentina Mašković, gdje ja pripremam za svoju porodicu, a također i za vas. Evo, danas ću praviti jedan kolač ili neku mini torticu, nešto nalik Kinder čokoladi. Ja se nadam da će vam se dopasti ovaj moj recept. Prvo što je se jako brzo priprema, a drugo što je ne treba puno namirnica, znači jako je jeftin. Ovako, treba će vam jedna posuda ovako malo duguljasta, da bi izgledala kao Kinder čokolada. I treba će vam ovako napravljene jedne valjci, to su valjci, da. A ja sam ih napravila ovako, znači od papirne te cevčice ispunila sam salvetom i uvijete u foliju i onda dobijemo taj valjak koji ćemo ubaciti ovako, a vidjet ćete zašto nam to i služi, da bismo dobili jedan oblik. Znači, stavit ćemo to ovako na tri mjesta u samoj posudi. Otprilike da bude isti razmak. Evo ovako. To smo uradili. Onda ćemo obložiti folijom. Stretch folijom. I onda možemo pripremati naš kolač koji je, kao što rekao, vrlo jednostavan, a i jako jeftin. I brz. Evo, kao što vidite, ja sam pripremila svoj kalup i možemo početi sa izradom našeg Kinder kolača ili Kinder torte. Tu imam ispred sebe 175 grama margarina, dva pudinga, jednu čokoladu za testo, 150 grama plazme, litar mlijeka, šećera i dve kesice želatina. Počinjemo tako što ću deo mlijeka sipati normalno u posudu. Deo mlijeka ćemo ostaviti da bismo razbili dva pudinga, a želatin ćemo rastvoriti sa 8 kašika hladne vode. Znači, stavit ćemo šećer, 10 kašika šećera, možete i više ako volite slađe. Potopit ćemo želatin da odstoji. Dva pudinga ćemo razbiti sa preostalim mlekom od litra mlijeka, znači. Moramo sve pripremiti jer ovaj kolač se jako brzo priprema. 150 grama plazme ćemo onako grubo izlomiti i staviti u jednu posudu. Nakon što sam sve pripremila, čokoladu za otapanje, plazmu sam izmrvila, želatin je nabubrio, puding smo razbili da nema grudlice, tu je pored mene 175 grama margarina ili maslaca, putera, šta već koristite, onda tek možemo uključiti da se mlijeko zagreje da bismo ukuvali puding. Evo, ako kad je mlijeko počelo, ukuvat ćemo normalno dva pudinga. Kad smo ovako ukuvali puding, sklonit ćemo sa vatre i stavit ćemo da se topi čokolada, 100 grama čokolade. U još vreo puding dodat ćemo ovako želatin koji je nabubrio. Možete ga staviti u mikrotalasnoj
Peći ja možete na pari ili u vrućoj vodi, ovako sa činijom, i dodat ćemo u naš puding. I dodat ćemo 175 grama margarina. Pustit ćemo to da se istopi. Za to vreme će se i čokolada otopiti. Nakon što se margarin sjedinio sa pudingom, znači otopio, uzet ćemo plazmu koju smo grubo izmrvili i dodat ćemo joj istopljenu čokoladu. I onda ćemo uzeti naš kalup i jednostavno možete direktno iz posude, a možete i ovako, punit ćemo prvo središnje delove, a vodite računa da vam se ne povuče ovako. Evo, kad smo prelili naše kalupe koji su unutra, deo fila ćemo dodati u plazmu zajedno sa čokoladom. I pustit ćemo da to lepo upije, da se sjedini, a onda ćemo dodati preko ovog našeg fila. Znači, jedan fil, drugi fil smo, jedan smo sipali u kalup, drugi smo sipali preko plazme. Stavit ćemo jedan i drugi na jedno 15 minuta u frižder da nam ovaj drugi deo fila ili podloga ne bi propali sad trenutno, pošto je toplo, ne bi propali kroz naš fil, znači da se malo stegne, pa onda ćemo dodati. Evo ako, nakon jedno 15 minuta, pošto je ostajao u frižderu, vidite, on još se nije stego, ali je uhvatio koricu, tako da možemo dodati ovaj drugi fil koji je manje bio u frižderu, da on ne bi propao, ali da bi se spojio, dodat ćemo ga lagano. Rasporedit ćemo ovaj drugi sa plazmom, sa čokoladom. Nakon što smo lepo rasporedili, izravnat ćemo lepo, zatvoriti folijom i ostaviti na par sata u frižideru da se to lepo ohladi i stegne, a onda ćemo vidjeti kako izgleda naš predivni Kinder kolač ili jedna minijaturna onako tortica. Evo, nakon par sati naš predivni Kinder kolač, jedno zaista predivno zadovoljstvo od pudinga i od plazme je gotovo. Možemo da vidimo šta smo mi to uradili. Malo ćemo ovako foliju povući i okrenut ćemo na tanjir. Pa da vidimo šta smo dobili. Evo naša kolača. Skinut ćemo ove naše cevčice i lagano skinuti foliju. Evo. Vidite sami kako je predivan. Prelit ćemo ga glazurom od istopljene čokolade, pa će on biti još lepši.
Znači, stopit ću čokoladu i preliću preko. Vidite kako predivno. Evo, naše kolača. Gotov je, kao što vidite, predivno izgleda. Podseća na Kinder čokoladu. Ali je i predivnog ukusa. Znači, od samo malo dva pudinga i plazme, dobit ćete jedan zaista predivan kolač, kome će se deca obradovati, a i ukućani je jako lepo izgleda, neobično, pomalo čudno, ali je zato i neodoljivog ukusa. Evo naše kolača. Znači, kolač je zaista, zaista predivan. Lako ga je napraviti. Za tren oka dobit ćete jedno predivno zadovoljstvo. Ja mislim da će vam se dopasti ovaj moj recept. Jedan kolač, što bi rekli, na brzinu, a predivnog ukusa. Malo se tu od čokolade i ovo malo promenilo boju, inače je ovako lep beo kolač, podseća na Kinder čokoladu. To je bilo za danas sa mog kanala, vidimo se u narednom videu sa nekim drugim receptom, a do tada pozdrav iz moje kuhinje svima koji prate moj kanal i jedno veliko ćao!